Današnji gost nam je Vesna Pešić, izdavač i pisac, a nalazimo se u predivnim prostorijama njenim radnim. Pa reci nam, Vesna, za početak, ne mogu da kažem dobrodošla, nego mi smo dobrodošli ovde i hvala ti što nas primila. Gde smo mi, koji je ovo predivni ambijent otkri našim slušalcima, gledalcima? E, vidi, sad se trenutno nalaziš, dakle, u redakciji izdavačke kuće Pešić i sinovi, koja se nalazi u epicentru Beograda, evo, na domak ovog čuvenog parka sa Vojvodom Vukom, pa onda tu je preko puta kafana Proleće, Tanjug, i ovaj, to je jedan takozvani berbunski trougao, što ja volim da kažem, sa Pešić i sinovima kao jednim krakom. Inače, ovaj prostor, rekla sam ti, u centru je grada, ali je potpuni mir i tišina, ali tako ne čuješ, ni muva se ne čuje. E sad, ovo je jedna Nojeva bar. Znači, zato što momentom kad uđeš u ove prostore ovde, onda si ti potpuni posvećenik jednoj drugoj dimenziji, ti se onda nalaziš u vremenu konstantnog prezenta, jer sve što je bilo i što će biti dešava se u ovom trenutku i ovde su nastajale najpoznatije knjige moje izdavačke kuće, ovde su tu na tom divanu gde ti sada sediš, tu su sedeli neki od najpoznatijih ljudi, što naših, a što ovaj, iz beloga sveta. Tu su čak spavali moji gosti iz Amerike, Meksika, Rusije, Francuske, da ti ne ređem, sa svih kontinenta. I ovo je zapravo ovako, jedan čarovan kutak u koji, prvo da bi se popeo u njega, moraš prvo da siđeš, a tako ti i u životu. Da bi se popeo, moraš prvo da siđeš. Ja za tako uvek volim da kažem ljudima koji moraju da prođu jedan određeni lavirint, a lavirint je zato jer smo mi dobro sakriveni da nas neprijatelji ne nađu tako lako. A rekla si, pomenula si Nojevu barku sada ovaj, dok si pričala, a danas si gost kao autor knjige Zove me Garun. Pošto pomenuo Nojevu barku, ili možete da kažeš našim slušalcima, gledalcima iz istorije i Svetog pisma, gde je ta Nojeva barka na kraju završila i kakve to veze ima i s tvojim romanom? Vidi, Nojeva barka je, to svi znaju, završila na planini Ararat. Planina Ararat je bila planina u podnožju koje je osnivač Jermenije, Hajk. Znači, jer Jermenija, njeno originalno ime je Hajastan, znači domovina Hajka i njegovih potomaka. Dakle, prvi vladar Jermenije, čuveni Hajk, on je osnovao prvu Jermeniju u podnožju Ararata. Ararat je biblijska planina jer po Svetom pismu mi znamo da se Nojeva barka zaustavila na vrhu Ararata. Ararat se danas, nažalost, ne nalazi više u Jermeniji, nego se nalazi u Turskoj. A pričat ćemo posle kako je do toga došlo. Ali, ono što je važno, to je da recimo Jermeni iz Jerevana svakog jutra kad se probude mogu da vide kroz svoje prozore sa svojih ulica i s bilo kog dela Jerevana mogu da vide Ararat. On se lepo vidi. I ovaj, kažu ovako, Ararat je sveta planina, ali je i uvređena planina zbog ljudske neobaveštenosti. I ne da se videti svačijem oku, znači da se videti samo prijateljskim očima. Prema tome, kad su ranije neki dolazili u posetu Jermeni, a nisu bili naklonjeni Jermenima, njima se jednostavno Ararat nije pokazao, onda su se navlačili tu neki oblaci, bila gusta magla i Ararat nije hteo da im se pokaže u svojoj veličanstvenosti. Dakle, Ararat se da videti samo prijateljskim očima i zato kažu uvređena zbog svetske neobaveštenosti i svetske ignorancije, a misli se upravo na to da je nekada pripadala Jermeniji, Ararat, a da je ovaj posle izvršenog genocida od strane Turaka i osvajanja tih teritorija Ararat pripojen Turskoj. I ne samo Ararat, velike teritorije Jermenije, zapadne Jermenije su velike Jermenije pripojene Turskoj danas. Ko ne zna, trebalo bi da zna da je zvanično, kaže se, najstarija hrišćanska država na svetu,
Jermenija, u stvari Jermenija je prva država koja je zvanično priznala hrišćanstvo kao svoju religiju daleko pre i Rimskog carstva i Konstantina. Da li postoji neka veza između Ararata i tako ranog prihvatanja hrišćanstva u Jermeniji? Pa nesumnjivo da postoji, jer Sveto pismo ima jednu svoju genealogiju i po toj genealogiji, ja sad ne znam na pamet, to mogu da ti pročitam iz moje knjige, Jermeni sebe smatraju Noevim potomcima. Oni sebe smatraju takođe potomcima prvog naroda koji je nastao, a Jevreji sebe smatraju za prvi narod, jel? Dakle, hoću da kažem da ništa nije slučajno, da se sve to dešava sa jednim dubokim istorijskim predznakom, sa jednim dubokim poznavanjem pre svega istorije koju, nažalost, mi danas, živeći u vremenu velike laži, imamo interpretiranu potpuno na jedan drugi način, na način falsifikata, na način obmane i prekrajanja istorije onako kako se to dopada, naravno, carevima i gospodarima. Naravno da ima veze, naravno da ima veze. Malo pre sam ti pomenula da je svoju prvu državu Hajk osnovao u podnožju Ararata i takođe Jermeni su prvi narod koji su primili hrišćanstvo, a mnogo posle toga su ostali narodi primali hrišćanstvo. I to je jedan od razloga zbog čega su Jermeni veoma ponosni. I uopšte, Jermeni su jedan od, ja mislim, najponosnijih naroda koje sam ja sretala na mojim brojnim putovanjima. Mnogi narodi vole da se prisjećaju i svoje mitologije i svojih junaka iz prošlosti i tako dalje, ali Jermeni se ne prisjećaju na taj način. Oni žive svoju istoriju svakodnevno. Njihova istorija i njihovi junaci iz prošlosti su ugrađeni u njihov svakodnevni život. Ja sam bila do sada dva puta u Jermeniji. Ali svaki put kad god sam otišla u Jermeniju, bilo gde da sam ušla u neku kulturnu ustanovu, da li je to neki muzej, galerija, koncertna dvorana, pozorište i tako, nebitno. Dakle, svuda sam viđala malu decu od uzrasta obdaništa, pa onih osnovne škole, srednjoškolaci i tako dalje. Znači, to je prosto jedan, kako bih rekla, to je jedan običaj kod Jermena da od najmlađeg uzrasta oni svoju decu vaspitavaju da budu jako upućeni u ono kako je bilo, šta je bilo i da veoma poštuju i cene svoje pretke i ne samo to, nego svoje velikane iz prošlosti koji su upravo doprinijeli onom stanju i statusu Jermenije koja ona ima danas. I reći ću ti za tvoju informaciju. Ja sam prvi put u Jermeniju otišla da bih promovisala jednu knjigu jednog od najpoznatijih jermenskih historiografa ikada, a on se zvao Mozes Korenaci. Ta knjiga, Istorija Jermenije, koju sam ja prvi put objavila na srpskom jeziku i prevela i objavila u Srbiji, znači kad sam sa tom knjigom otišla u Jermeniju, nemam sada ovde primjerak da ti pokažem, ali ta knjiga se može naći u svim knjižarama u Beogradu i šire. Dakle, kada sam prvi put, a to je bilo pre dve godine, otišla u Jermeniju sa knjigom Mozesa Korenacija, da li veruješ da je meni ta knjiga otvarala sva vrata? Gde god da sam se našla, na pijaci, među prodavcima voća, povrća, u mesari, u taksiju, vozači tramvaja, do Akademije nauka, kad god bih rekla, ja sam objavila Mozesa Korenacija na srpski jezik, ja sam bila primljena kao carica. Tako da, to je zapravo taj utisak o tom odnosu prema velikanu njihove prošlosti. Mozes Korenaci je historiograf koji žive u 5. veku i bio je jedan od najboljih učenika Mesropa Maštaca. Mesrop Maštac je čovek koji je njima dao pismo u 5. veku. Dakle, Jermeni su narod knjige. To je narod visoke kulture, narod koji je, kako da ti kažem, ima recimo jednu od najopskrbljenijih, jednu od najvećih i najveličanstvenijih riznica drevnih rukopisa na svetu. To je Matanadaran koji se nalazi u,
u Jerevanu. Znači, to je nešto potpuno fascinantno. E, ta knjiga, Movzesa Hornacija, Istorija Jermenije, kada sam ja pre dve godine otišla prvi put u Jermeniju, je meni na svim nivoima otvorila sva vrata. I to je bio prvi znak, da je to nešto veličanstveno. Pazi sad, jel možda zamisliš recimo da u Srbiji ti pomenaš neku knjigu, ne znam, nekog našeg autora, ne možemo ići tako daleko u prošlost, jer nismo imali autore iz 5. veka, ali recimo iz nekog ranijeg srednjeg veka i tako dalje, pa niko pojma nema o to. A zamisi, ja sam otišla u Jermeniju i kad sam pomenula Movzes Hornacija, to je, ne znam, na nivou da si ovde negde u Knez Mihajlovoj zaustavljao ljude i pitao je da li znate ko je Nikola Tesla, na primjer. Da, s tim što Jermeniji cene tako sve svoje velikane, znači ovog pomenutog Mesropa Maštaca koji im je dao pismo, pa onda Hornacija koji je jedan od najveći istoriograf njihov koji je napisao tu sveobuhvatnu istoriju Jermenije, znači od nastanka pa sve do 5. veka u kome je živeo, znači sve takve svoje velikane iz kulture, iz istorije, čak i osvetnike, heroje koji su se borili protiv raznoraznih pošasti koje su Jermene tokom njihove istorije zadesile. Dakle, sve te ljude Jermeni poštuju i oni sa njima žive. Oni su prosto nekako, čini mi se, ugrađeni u njihov svakodnevni život. Jer ti kad uđeš, na primjer, u neku, rekla sam ti, galeriju, muzej, ti vidiš malu decu koja donose cveće i odlažu, recimo, na pored biste Mesropa Maštoca ili Movzesa Hornacija ili nekog drugog i trećeg heroja Jermeni, i to je nešto što ti uliva jedno poštovanje prema takvom narodu, prema takvoj zemlji. I ja uvek volim da kažem, dokle god ima Jermena, kojih nažalost danas nema mnogo u Jermeni, ima ih nekde oko 3 miliona, preko 8 miliona Jermena živi u dijaspori, ali ti Jermeni u dijaspori, oni dele sudbinu svojih ljudi iz matice. Oni nikada nisu zaboravili zemlju porekla, zemlju odakle su otišli. Dakle, hoću da kažem da dokle god ima Jermena, ima nade za čovečanstvo. Jer to je suština priče. Da ti poznaješ svoju prošlost, svoju istinu i da onda na tome gradiš svoj vlastiti identitet. Tako opstaje nacija, tako opstaje narod. Pa zato Jermeni žive i postoje toliko dugo vremena, uprko sve. Vesna, ja bih samo ovu divnu priču koju si krenela o Jermenima tako lepo i interesantno da pričaš, samo na kratko ipak, a da vratimo se na Jevreje. Dakle, da dođemo do Jermenije. Da, ne, ne to, nego drugo, ovo me inspirisalo da nešto pitam za našu Srbiju, ali vratit ćemo se odmah na Jevreje, na Jermene. Ova tvoja priča mene ovako pogodi kad vidim koliko mnogi narodi u svetu, a evo posebno Jermeni, ali ako si putovala si po svetu pa videla si sličnu situaciju, ako odeš na primjer u Češku ili u Francusku, u Španiju, koliko svi ti narodi cene, poznaju, poštuju svoju istoriju i svuda je prikazuju, a mi ovde, Srbi, koji da ne kažem da imamo više ili manje, ali bar toliko istorije koliko i ti razvijeni narodi, ako nemamo i više, da je kod nas situacija, po meni, ajde, možda, voleo bi da se ne složiš, ne loša, nego katastrofalna, koliko mi poštujemo tu istoriju, koliko deci to prenosimo, a naročito sad kad pričaš o Jevrejima, dođe mi da se postidim, kako bi ti rekao, koliko mi Srbi smo daleko od njih. I onda ti kao izdavač prečitane istorije, koji u stvari čini mi se da si uložila svoj sav rad, da mi dođemo do tog nivoa na kom su Jermeni, bar blizu, ako ne kod njih, jel možemo mi nešto da uradimo da dođemo na taj nivo poštovanja istorije i tradicije kao što su, bar pola, da kažem, ko Jermeni? Ma makar 10% kad bi se tome približili. Vidi, radi se o jednoj izvesnoj kulturi sećanja. O tome se radi. Znači, kultura sećanja je zapravo jedan veliki segment opšte kulture. Ti ne možeš da se smatraš
kulturnim čovekom koji ima manire, zna da se ponaša i tako dalje, ako nemaš kulturu sećanja, a kultura sećanja se kod nas, nažalost, sistematski gušila kroz periode kroz koje smo mi prošli, unazad, da kažemo, gotovo 100 godina, ali tako. Znači, kultura sećanja je jako bitan segment opšte kulture naše. To je ono što ne dozvoljava da se zaboravi, to je neka naša obaveza prema budućnosti koju imamo i generacijama koje će doći. Jer, znaš, sad ću ti ponovim onu izreku koju svi kažu, narod koji zaboravlja, on nestaje sa stranice istorije. Pa jeste, to je tačno. Narod koji zaboravi svoje poreklo, koji zaboravi svoju istoriju, on je osuđen na nestanak. Jer on ne samo da je zaboravio ono što se dogodilo, on je izgubio kompas svog snalaženja u sadašnjem prostoru, a nema nikakav plan ni za budućnost. On je onda podložan bilo kakvoj vrsti manipulacije. E, znači, kultura sećanja je nešto na čemu treba da budu uključene sve moguće institucije, recimo naše države, da bi se ta kultura sećanja pre svega ugradila u naš svakodnevni mentalni sklop kao nekad jedan od neophodnih elemenata za građenje i shvatanje sopstvenog identiteta. Po meni to je jako bitna stvar, jer meni imaju kulturu sećanja i kažem ti, oni svakodnevno žive u tome. Dakle, to je prosto nešto što je ugrađeno u njihov mentalni sklop i to je nešto što nećeš naići ni na jedno dete, ni na jednu prodavačicu ili na, ne znam, profesora koji ti neće izrecitovati odmah u taku i jermensku narodnu poeziju i njihovu mitologiju i bajke i heroje od Noevih vremena pa sve do današnjeg dana. Dakle, to je ta neophodna substanca, čini mi se, to je suštastvena substanca bez koje nema opstanka i nema opstanka naroda. Meni je zanimljivo za Jermeniju, pa da čujem i tvoj utisak. Ti si rekla si da si za sada, jel tako, dva puta bila u Jermeniji, znači ne samo da si čitala, nego si tamo, što kažu ovi naši, odala Jermenijom i videla kako tamo izgleda. Meni je zanimljivo, rekao sam ti, ti to nisi znala, da, na primer, Evropska fudbalska federacija smatra Jermeniju praktično evropskom zemljom. I onda čak i Jermenija, ova najnovija vlada, je pokazala i neko interesovanje da se priključi Evropskoj Uniji, a s druge strane Jermenija je u stvari zvanično geografski u Aziji. Pa kad si bila tamo, kad si šetala Jerevanom, pijacama, kafićima, jel tako, muzejima, kad se upoznala s tim ljudima, jel ti vidiš tu taj neki spoj evropsko-azijskog, u čemu vidiš da je to Azija, u čemu da je Evropa, koji je utisak tebi, kako su se sudarila dva ta kontinenta na to mesto? Da, vidi, da, tačno, Jermenija je nešto otprilike između Azije i Evrope, kao što smo mi, eto, kao što smo mi nekako na nekoj raskrsnici između istoka i zapada. Ti, kad prvi put dođeš, na primjer, u Jerevan, u Jermeniju, bilo gde, ti se sučiš sa nečim što ne liči ni na šta od onoga što si do tada video. Znači, ja sam taj utisak imala samo dva puta. Prvi put kad sam bila u Latinskoj Americi, kad sam sletala, na primjer, u Ekvador, u Kito, i odjednom sam videla nešto što nisam do tada videla. E, tako isto kada sam otišla u Jermeniju, ja sam hodajući jerevanskim ulicama, obilazići neke druge manje gradove, znači, shvatila i doživela nešto po prvi put. To je taj susret sa tim što ti kažeš između Evrope i Azije. Dakle, tu odjednom osjetiš da su ti mentaliteti nekako prožeti i da su ti mentaliteti i ambijenti i prosto karakterno, a i po fizionomijama. Znači, to je jedan neverovatan spoj. Jer ja sam posle toga, ja sam prošle godine išla, recimo, u stvari to je bilo ove godine, da, išla sam u druge neke zemlje Azije, znaš. I htela sam da vidim da li ću imati isti taj doživljaj, međutim, ne.
recimo bila sam u Kirgistanu, Uzbekistanu i tako dalje. To je ono kad sam išla tragom Marka Pola, mog idola i našeg zemljaka. Znači ti kad dođeš u Uzbekistan, Kirgistan, u te zemlje, ti si u Aziji. To je očigledno. To je to. A kad dođeš u Jermeniju, odjednom si negde gde nikada nisi bio i odjednom si u tom nekom neverovatnom spoju i Azije i Evrope. I to je taj čudesni, ta čudesna mešavina i mirisa, i začina, i ukusa, znači na svim nivoima, od hrane, pića, preko, rekla sam, fizionomija ljudi, naravno njihovog specifičnog jezika i pisma. I uopšte, čitav taj jedna karakterologija Jermena, čini mi se, koja se ocrtava u svemu, u njihovoj arhitekturi, u njihovim ulicama, u planovima manjih i većih mesta, u čudesnoj arhitekturi njihovih crkava, koja je potpuno jedinstvena, znaš, te crkve ne liče ni na naše, ni na ruske i tako dalje, sad upoređujemo one crkve pravoslavnog sveta, na primer hrišćanske, o katedralama i katoličkim bogomoljama ne govorimo uopšte, na to svakako liči. Znači, Jermeni imaju taj jedan poseban karakter i to sve zajedno ovako daje ti utisak da si došao negde što ne postoji na drugim meridijanima. Znači, nećeš to naći ni u drugim zemljama Azije, možda neke delove, a naravno ni u Evropi, ali možda opet neke delove, jer to je nekako sublimisano u Jermeniji kao zemlje na razmeđi Evrope i Azije. Mi se nismo dogovarali pre emisije, sad ću da ti postavim jedno pitanje, ako ne znaš, osramotićeš se, a možda i znaš. Ajde. Wilson Churchill, jel tako, je bio veliki ljubitelj, poznati kao veliki gospodin i ljubitelj Tompus cigara, jel tako, i najboljih viskija i najbolje. Ja ga sada imitiram, dobro. E, pored Tompusa, da je on nekako zaštitni znak, on je bio i kao poznat kao vrhunski ljubitelj alkohola, onog najbolje koji postoji. A to je jermenski konjak Ararat. I njemu, teo sam da te pitam pitanje, koje je veliki Staljin, kad mu je poklonio flašu pića iz onog ogromnog Sovjetskog saveza, on se odlučio baš da to bude... Pa naravno. Konjak je jermenski konjak. Da li je Staljin napravio grešku što je izabrao taj konjak i u čemu je tajna? Pazi, da objasnimo našim gledalcima, ipak Staljin je imao veliku tu izbor odličnih pića iz Gruzije, vina, jel tako, iz svih krajeva, iz Rusije, nekih votki, ali baš je izabrao ovaj čuveni konjak. Jel ima neke tajne u tom konjaku, zašto je toliko... I on je neki kao, jel tako, od nekih proizvoda po čemu mnogi i znaju Jermeni, jel tako? Kako da ne, pa to je jedan od njihovih najvećih brendova. Dakle, Ararat konjak, to je njihov jedan od najvećih brendova, za koji su čak Francuzi onako pružili šapu da ga... Pa jesi ti lično testirala taj konjak? Kako da ne, kako da ne. I Ararat star 10, i 15, i 20, i 50 godina. Znači ja sam isprobala konjak Ararat, govorim o Araratu, ili ima još i konjak koji se zove Noj, kao Noje, jel? Sad zadnji put kad sam bila u Jerevanu, baš sam spavala u hotelu koji je tačno preko puta ove velike fabrike Noj, a Ararat, brend Ararat se nalazi ovako na jednom vidnom mestu, jer je Jerevan sav tako kao u nekim brdima okolnim i onda možeš iz podnože dole da vidiš sve i levo i desno i naprijed i nazad zanimljive stvari. Dakle, hoću da kažem da je Ararat konjak, jedan od najbolji konjak na svetu, definitivno. A u čemu je njegova tajna? Pa ne mogu da ti kažem u čemu je njegova tajna, jer on ne bi bio najbolji na svetu, verovatno. A dobro, znači oni imaju... Oni imaju i te vinograde, verovatno, delove zemlje gde... Kako da ne, i imaju izvanredno vino. Sad, zadnji put kad sam bila, pila sam fantastično vino iz oblasti koja je trenutno okupirana od strane Azerbejdžana, a to je Arcah. To je fantastično, fantastično vino. Inače, Jermeni imaju tradiciju vina još iz doba Neolita. Neolita! Znači, govorimo o vremenu 6-7 hiljada godina starom od ovog trenutka, kao naša vinča.
Razumeš? Recimo, na gore severno od Jerevana se nalazi to neolitsko naselje gde su pronašli tragove, dakle, pravljenja vina još iz neolita. Pa o čemu pričam? Eto. Znači, tradicija uzgajanja vina, odnosno pravljenja vina i vinove loze, tako dalje, postoji u Jermeniji 6-7 hiljada godina. Pričajući o vinima, mi dođemo smo iznenada do neolita. A neolit je ovako, da kažemo neskromno, za tebe tvoja fah i specijalnost velika, i ti si, koliko znam, išla i po celom svetu, od Južne Amerike tamo do Duboke Azije, u svetoj zemlji, jel tako, da gledaš i posmatraš te arheološke nalazišta. Jel ima tih nalazišta arheoloških u Jermeniji? Koliko sam ja video, ti si imala jedan post koji ja to pratim na internetu, gde si poslala neke slike, jel tako, stenja, i to si ti lično povezala sa ovim neolitom koji je kod nas bio i koji se verovatno u jednom momentu i preneo na Jermeniju. Ali kad gledaš ta rastojanja, nije to sad ni ono vreme, to se prenosilo, išao je tako, širio se neolit, jel tako? Tako je, da. To je naše predubeđenje ljudi 21. veka, da smatramo sve ono što je bilo u nekoj daljoj prošlosti za neko totalno divljaštvo i da ljudi nisu ni putovali, ni razmenjivali znanja i tako dalje, to su sve gluposti. Dakle, moram samo da ti ovde dodam da je meni zapravo tu kopču sa neolitom otkrio jermenski profesor Vahanjan. To je jedna blistava figura koju sam ja upoznala u Jerevanu kada sam prvi put bila, a o njemu sam čula još pre nego što sam otišla u Jermeniju, jer je on bio učesnik nekih brojnih, zapravo, arheoloških i lingvističkih simpozijuma svetskih, gde je u svojim izveštajima uporedio znakove sa stena i zapise sa stena u Jermeniji sa vinčanskim pismom. I tu je on citirao i mog oca, pošto se moj otac bavio vinčanskim pismom, i definitivno ga locirao kao najdrevnije ljudsko pismo, jel? Koje je imalo slovni karakter. Dakle, profesor Vahanjan mi ukazao na to i ja sam videla te zapise na stenama u Jermeniji. To je apsolutno su isti znakovi u pitanju. Što će reći da smo mi ovde na prostorima Dunava, jel tako, Dunavske regije, gde su se i razvijale te prve naše civilizacije neolita, pa i prethodne civilizacije Lepenskog vira iz doba mezolita, još starijeg jednog perioda, ali pre svega Vinče, dakle, da je to direktna, dakle, veza sa tim znakovima u Jermeni. A evo kako, ja o tome i pišem u knjizi Zovi me Garu, evo kako su se ta prenošenja znanja zapravo dešavala. Jermenija je, kao što znaš, u drevnosti bila i na prostorima današnje Turske. I to nije bilo suviše daleko, niti nepremostivo, da se narodi koji su tada živeli u tom dalekom, da kažemo, praistorijskom dobu, dakle, da su putem reka komunicirali i trgovali. Dakle, postojala je određena razmena robe. Naprimer, ne znam, školjke iz Grčke, sa grčkih mora i tako dalje, su dovožene ovde u naše predele, a odavde je išao, naprimer, cinabarit za bojenje i tako dalje. Crna boja je bila na visokom, visoko poštovana i tako dalje. Znači, ta razmena trgovačka je zapravo bila i razmena znanja. I tako smo ustanovili, dakle, da su putem trgovine i prenosa znanja znakovi iz Vinče putovali i širili se. I to je u ostalom dokazao i naš paleolingvista profesor Radivoje Pešić, jer u svojoj knjizi Vinčansko pismo on upravo piše o tome kako sva potonja pisma kasnija, posle Vinče,
imaju u sebi, u svojim alfabetima, ali tako, u svojim azbukama, imaju po neki vinčanski znak. Neki više, neki manje. Dok Etrurci imaju potpuno istovetan broj znakova, kako u vinčanskom pismu, tako i u etruskom. Šta to govori? To govori da smo mi u doba neolita imali kontakte, da smo održavali, dakle, te trgovačke veze koje su ujedno označavale i prenose znanja, jer su trgovci bili prvi zapravo prenosioci informacije, prvi prenosioci znanja. Tako je bilo kasnije i sa drugim evropskim delovima i to je opšte poznata stvar koju ja kao papagaj ponavljam uvek, da je ovaj prostor ovde naše, ove Vinče, bio prva Evropa ili stara Evropa ili, ili mesto odakle su se znanja iz tog najdavnijeg perioda širila u druge evropske predele. I dole prema Grčkoj, prema Turskoj, ali i gore u delove zapadne Evrope i Francuske i tako redom. Elem, znači, to je nešto što je bila onako za mene vrlo važna činjenica, prva neka kopča koja je povezivala jer mene i nas. I na toj kopči sam ja veoma insistirala, zato što je, to si dobro primetio, fokus mojih interesovanja upravo na tom neolitu, na tom prvom znanju, na toj prvoj kolekciji odakle su se znanja širila. E sada, ta saradnja će se svakako nastaviti jer ću ja objaviti recimo neke od najpopularnijih radova ovog profesora Vahanjana, koga smatram jednim jermenskim genijem, potpunim genijem, čovekom koji je, dakle, uspeo da poveže sve te situacije i momente drevne prošlosti i da da jednu interpretaciju koja apsolutno, apsolutno zastaje dah kad se to čita. E sad, ne samo od doba neolita, dakle, mi smo i preko tog hrišćanstva, dakle, imali vrlo, vrlo, vrlo bliske kontakte sa Jermenima. Poznato su putovanja Svetoga Save, njegovi kontakti sa jermenskim graditeljima toga vremena koji su ovde dolazili kod nas i gradili naše crkve, manastire. Onda, sve do najnovijih dešavanja, prethodno recimo, treba reći zašto ne, znači, osim tog položaja geografskog koji mi imamo sličan sa Jermenima, rekli smo, oni su i Evropa i Azija, mi smo isto nešto na raskrsnici putava istoka zapada, znači, kao takvi uvek smo bili na udaru raznih i osvajača i ovih koji su pretendovali da otkidaju popašće teritorije, što se i dešavalo. Recimo, tokom Prvog svetskog rata Turci su izvršili jedan od najužasnijih genocida za kojih naša civilizacija zna, jer su pobili 2 miliona Jermena. 2 miliona Jermena su proterali i pobili tokom Prvog svetskog rata. Sličan genocid smo i mi doživili, ali u toku Drugog svetskog rata, u NDH, ili tako, kada su Ustaše pod pokroviteljstvom Vatikana, katoličke crkve, pobili preko 1 milion Srba, Jevreja i Roma. Dakle, to je bio jedan užasan genocid koji se takođe dešavao na tim prostorima Hrvatske i koji je u okviru svojih sistema koncentracionih logora imao i logor za malu decu, što je svetski presedan. Znači, Hrvati su imali logor za decu od bebećeg uzrasta do 15-16 godina. To u svetu nije zabeleženo. Dakle, razmere zločina su užasne. Ali šta je, recimo, zanimljivo takođe? Evo, do današnjeg dana, Jermeni imaju problem s očuvanjem svoje teritorije sa Azerbejdžanom. Treba reći da Azerbejdžan kao država nije postojao sve do vremena Staljina. Znači, Azerbejdžan nije postojao nikada kao država. On je status svoje države dobio u okviru SSSR-a kada su im oformili državu i naciju. Azerbejdžanci ne postoje pre toga kao država, kao nacija. Sada Azerbejdžanci imaju pretenzije prema jermenskim teritorijama i kažu da su to njihove istorijske teritorije. To je isto što se nama dešava, na primer, na Kosovu i Metohiji, gde Šiptari imaju pretenzije prema našim teritorijama, čak našim svetinjama tamo, pravoslavnim manastirima i crkvama,
koje smo mi gradili, naši vladari srednjevekovni i tako dalje, oni kažu da je to njihovo kulturno nasleđe. To je potpuna šizofrenija. Znači, to se isto dešava i u Jermeniji. Znači, evo sada ovaj posljednji rat između Azerbejdžana i Jermenije je završen tako što je Azerbejdžan odgrizo od Jermenije parče teritorije, jermenske istorijske teritorije i proglasio Azerbejdžanom. To je ta oblast Arcah ili Nagorno-Karabah ili predeo čudesnih crkava jermenskih i predeo da se pravi najbolje crno vino. Vesna, sad kad te slušam, pošto sam ovako nekako iskusan kao neko ko radi na ovim YouTube kanalima, kad tebe sad slušam i kad slušam ovu priču o Jermeniji, mi koji radimo to profesionalno, onda pomislimo, ovde smo se malo prešli, ova tema nije za intervju, ova je tema za serijal. I onda stvarno, ajde, mi pokušamo u flašu od litra da stavimo 3 litra vode, ali u jednom normalnom intervju koji traje jedno sat vremene, stvarno, evo, kad ti počneš da pričaš, toliko je to, verovatno što ti kažeš, jedna cela emisija samo o tom neolitu može, što bi se reklo, ladno da se napravi, a da ne govorimo o nečem drugom. Ali ajde da probamo u ovom kratkom vremenu. Pričamo o savremenu. Ne, da dokačimo sve te zanimljivosti. Meni je, na primjer, ta zanimljivost, to sam pomenio tebi, a da ja nisam znao, o šahu, jer mi smo stalno taj šah kao igru, jel tako, uvek je smatrali da je to Ruska, Rusi su uvek bili šampioni i tako dalje, pa smo smatrali da je Rusija ta zemlja šaha, međutim nije. Kad pomisliš, u stvari, Jermenija je zemlja šaha i kad pomisliš, kako bi rekao, na broj stanovnika, da je ta mala zemlja od eto 3 do 5 miliona, ajde, dijaspora, koja je one svetske prvake dala i majstore i drugo, koliko sam ja čitao, pa ti reci koliko je tačno i no, ne samo da je tamo šah, da kažem, popularan, nego je deo, valjda, kulture, istorije, to je deo života kod njih. Vidi, ja sam u prvom odlasku u Jermeniju posjetila najveću školu šaha, znači koja nosi ime njihovog najvećeg šahiste, proslavljenog Tigrana Petrosjana. Tigran, recimo, je vrlo često... Pa izvini, mnogi misle, ja mislim da pitaš, 90% ljudi bi mislili da je on Rus, u stvari. Ne. Misliš da je poznato da je Jermeni? Pa ne znam koliko je, pa s obzirom na obrazovanje. Vidi, njegovo ime i prezime govori da je on Jermenin i da on ima jermensko ime i prezime. Znaš, on je živeo u vreme Sovjetskog saveza, kada je Jermenija bila sastavni deo jedna od država Sovjetskog saveza. Ali Tigran Petrosjan ima vrlo karakteristično ime jermensko, Tigran. Tigran je bio jedan veliki vladar jermenski, Tigran veliki. Tigran se zove i njihovo vino, Tigran se zove i jedna vrsta konjaka itd. Znači, Tigran je jako često ime u Jermeniji. Ja sam upoznala nekoliko Tigrana u Jermeniji. I Tigran Petrosjan je velika šahovska figura, naravno, i neko ko obeleži istoriju šaha. I danas u Jerevanu postoji ta škola šaha Tigran Petrosjan. To je jedna ogromna škola gde dolaze, bukvalno ono, kad deca prohodaju, dovedu ih u tu školu i onda oni sede tamo za tim stolovima sa šahom. Ja sam bila tamo i snimala sam baš tu dečicu koja uče šah. I to je prosto nekako sastavni deo njihovog odrastanja i kulture, a šah je, zna se, igra inteligencije, nema tu mnogo, kako bih rekla, ne možeš tu mnogo da improvizuješ ako ne razmišljaš. Znači, apsolutno moraš da si skoncentrisan i da razmišljaš i to da imaš vrlo jedno temeljno razmišljanje. Ali ne samo u šahu, vidi, Jermenija je dala svetu neke jako poznate ljude. Naprimjer, malo pre si ti pomenuo Šarla Aznavura, jednog od najvećih šansonjera 20. veka. Znači, on je bio Jermenin. Ima sada na Kaskadama, to je jedan deo u Jerevanu, gde se nalaze tako zanimljivi eksponati. Tu ima jedan mali muzej Šarla Aznavura. Ali, recimo, jedan od najvećih reditelja svih vremena, Sergej Paradžanov, on je takođe Jermenin. Ja sam bila u njegovom
u njegovoj kući, muzeju, i to je jedan doživljaj. To je potpuno, to je kao kad odeš, na primjer, ono, u riznicu drevnih rukopisa, koju sam malo prepominjala, najveću riznicu drevnih rukopisa na svetu. Isto kao kad ljubitelji, ne znam, filma, umetnosti uopšte, odu u kuću Sergeja Paradžanova, to je apsolutno doživlje. I jer meni imaju jedan festival filmski koji vrlo poznat u svetu, festival Zlatna Kajsija. Kajsija, ne znam da li znaš da je Kajsija inače nacionalna voćka Jermenije. Kad odeš u neku kuću u Jermeniji, uvek će da te posluži, ispred tebe će da iznesu jedan tanjer prepun kajsija, belog grožđa, smokava i drugih voća, ali kajsija je obavezno prisutna jer je to njihova nacionalna voćka, i boja kajsije je, recimo, ugrađena i na jermensku zastavu, ono onako narandžasto žučkasta boja, to je boja kajsije, na primjer. Znaš, Vesna, pa ne, ja sebe smatram ovako nekakvog srednje obrazovnog čoveka, pa opet su mi ove stvari koje mi ti kažeš baš lepo, da čovek, lepo je ovako iz nekog intervjua da čovek razvije i neku opštu kulturu, a ti već si mi odgovorila na pitanje koje ti nisam postavio, a teo sam da te pitam, kada bi neko otišao, na primjer, u Jermeniju, Jerevan, šta bi trebao obavezno da vidi? Ti si već pomenula, evo, na primjer, Paradžanov muzej, pa ajde i da vidimo i Šalar Znavura, pa da probamo, jel tako, i konjak u nekim... Da, najveću riznicu, da, pa treba svakako da se ode u kako se zove, u manastir Gegard, koji je jedno čudo, apsolutno, rane hrišćanske arhitekture, koji je sav isklesan u stenama, gde se nekada krilo Longinovo koplje, pa onda, recimo, treba da vidi Garni, to je jedan hram, antički hram iz predhrišćanskog perioda, koji se nalazi u jednoj čarobnoj jednom pejzažu, simfonija kamena je okolo, kao neka arhitektonske, neke neverovatne figure koje je klisura tu napravila od kamena, od planine. Pa onda treba otići svakako na jezero Sevan, na primjer. Jezero Sevan, rekla sam ti, jezero Van se sada nalazi u Turskoj, nažalost. Tu je bila i nekadašnja prestonica jermenske hajastanske države, grada Ani. Ali sada, recimo, jezero Sevan, ja za sada, kad sam bila pre par meseci u Jermeniji, da promoviše moju knjigu, vidi, Zovi me Garun, koja je objavljena i na jermenskom prevedena. Ovo su Jermeni preveli, zapravo ovo je preveo počasni konzul Srbije u Jermeniji, moj veliki prijatelj Babkin Simonjan, Jermenin, koji je inače veliki ljubitelj Srbije i koji je ovde dolazio u ključnim nekim našim trenucima kada je nama bilo najteže za vreme bombardovanja i svih mogućih sankcija, i koji je jedan od najvećih kulturnih mostova između Srbije i Jermenije. On je preveo ovu knjigu na jermenski jezik i ja sam zbog ove knjige postala prva Srpkinja koja je ušla u Savez pisaca Jermenije. Naime, postala sam prva među Srbima, počasna i član Saveza pisaca Jermenije, na što sam veoma ponosna, veoma ponosna. Isto kao što sam ponosna što sam prošle godine, budući da sam objavila tu knjigu Istorija Jermenije Movzesa Horenacija, dobila zlatnu medalju Movzesa Horenacija. I to za mene predstavlja veliku čast, jer se takva medalja dodeljuje samo ljudima koji urade nešto krupno za jermensku kulturu i istoriju. Tako da, kako onda da ne budem promoter Jermenije svuda po svetu, ne zato što je Jermenija jedna čudesna zemlja i čudesan narod koju treba posetiti svakako, nego upravo iz tog razloga što su naše veze sa Jermenima, dakle, toliko dugotrajne, od neolita do današnjeg dana, i što je naša sudbina, nažalost, u onoj jednoj drugoj sferi zlohude sudbine, bih rekla. Dakle, tog nekog tragičnog dela prošlosti potpuno ista kao Jermenija.
Eto, malo pre sam pričala i o genocidu, o otimačini teritorije i o svom tom ludilu i beznađu koje traje i dano se ne završava. Tebe kad slušam, Vesna, ja bi ti preporučio da proveriš ovaj svoj DNK, da vidiš ima li tamo nekih tragova jermenske porekale, toliko lepo emotivno pričaš o zemlji Jermeni, izgleda da su neki dublji tu emotivni, valjda od Vinče to tebe vuče. Ništa nije slučajno, mi to ne znamo, budući da smo imali kontakte od neolita, vrlo moguće da smo se i ženili, udavali, pa neki geni su tu možda i slični, ali nebitno. Ali znam sigurno, ono što je sigurno, to je da je moje ime na jermenskom garun. Znači, ja sam pitala Jermene kako se moje ime kaže na jermenskom jeziku. Inače, jermenski jezik je vrlo težan. Znaš kako se kaže hvala? Pa to je njima i njima. Znaš kako se kaže hvala na jermenskom? Ne znam kako. Jo, evo ponovi, šnure kalucion. Evo ne mogu stane. Evo vidiš, ja sam morala da ponovim 100 puta da bih naučila. I onda se rekla, ja se zovem Vesna, a pošto su oni, kao što je poznato, bili bivša Sovjetska republika nekada i tako dalje, pa svi znaju ruski, znači u Jermeni svi govore ruski, onda je Vesna na ruskom proleće, znaš, a Jermeni proleće kažu garun, tako da moje ime na jermenskom znači, kaže se garun. Tako sam i nazvala ovu moju knjigu, zovi me garun, upravo iz tog razloga što sam učestvujući u jednoj emisiji koju su snimali sa mnom prošle godine i kad su mi baš pitali šta mislimo o Jermeni i Jermenima, ja sam rekla, mislim toliko lepih stvari o vašem narodu da želim da me zovete garun. Eto, tako da sam i svoj knjizi dala naziv Zovi me garun. A izvini, jel mogli, ajde sad ako možeš što kraće da predstaviš njegu, ajde onako lepo, kratko, taman da zainteresuješ da se kupi, a da ne kažeš previše, molim. Da. Pa ovo je knjiga zapravo o jednom putovanju na koje se otišlo zbog jedne druge knjige. Malo pre sam rekla koja je to knjiga. Ali se u međuvremenu dogodilo niz situacija i niz poznanstava i stvari da je to preraslo u jednu knjigu. Ova knjiga je pisana u mom maniru kao što sam pisala i prethodnu knjigu Itake koja je rađena u koautorstvu sa mojom drugaricom Irinom Deretić. Ja pišem u konstantnom prezentu. Dakle, svi likovi u ovoj knjizi su stvarni, oni su postojali ili postoje i sada, ali se radnja sa njima i konekcija sa njima i komunikacija sa njima odvija u sadašnjem vremenu u jednom neprestanom prezentu koji se odvija. Tako da ovde se pominju i čuveni junaci, Hajk i prelepi Ara koga ja srećem, na primjer, na obali jezera Sevan, koji mi daje malo belog luka i kaže, ti si mnogo mršava, moraš da se ugojiš. I onda mi sjaše s konja i dobaci mi parče mesa suvog i belog luka. Elem, znači, ovde se nalazi i junaci savremeni, dakle, svi oni blistavi ljudi koje sam ja upoznala boraveći u Jermeni oba puta. Ovde se nalazi jedan pregršt tih naših zajedničkih, rekla bih, sudbinskih momenata od Kosovske bitke, jer meni jako vole da im pričam o tome kako je naš Miloš Obilić proburazio Murata. Oni ne mogu da imaju prijateljstvo prema Turcima, budući da su od njih doživjeli taj najužasniji genocid koji se može zamisliti, tako da vrlo vole da im se priča o našem kosovskom boju. Postoje jako veliki broj njihovih čuvenih ljudi iz oblasti kulture koji su se bavili recimo našim epskim pesmama, likom Kraljevića Marka. Jedan od njih je Tumanjan, čuveni, u čiji ulici sam ja spavala. Naprimer, kad sam prvi put bila u Jermeni, spavala sam u ulici Tumanjana. Onda sam upoznala jednog fascinantnog čoveka koji me potpuno potpuno oduševio, a to je čovek koji izvršio atentat 83. godine na turskog ambasadora. I njega sam upoznala u Jermeniji, u Jerevanu, i on mi je, čitav dan sam provela sa njim, on mi je pričao kako se to dogodilo i šta je, kako je on to uradio kada je imao 24 godine. I on se zove Artjun Levonjan, njegovo ime u prevodu znači Vaskrsli.
i ja sam odeljak sa Artjunom Levonjanom nazvala dva puta Vaskrsli Artjun Levonjan, ali neka ljudi to sami otkriju zbog čega i kako. I tako da ovde je jedan čitav niz neverovatnih ličnosti koje su mene oduševile, počevši od mog taksiste koji me je vozio kroz neke neverovatne predele, vraćajući me na aerodrom, vozeći me iz jednog čudesnog mesta koje se zove Caka Zor, u prevodu znači klisura cveća, gde se održavao neki neverovatan simpozion muzike i pesništva. Pa sam ja tu bila u žiriju, a ništa nisam razumela, ali sam slušala melodiju tog jezika i slušala sam kompozicije koje su neverovatni kompozitori komponovali. Onda sam upoznala neke majke koje su izgubile svoje sinove u ovom zadnjem ratu, neke neverovatne odvažne jermenske mladiće od 20, 21, 22 godine. Dakle, o svemu tome sam pisala u knjizi, zove me Garun, ali mislim da nije loše, mislim da nije loše da kažemo ljudima da će promocija ovog romana biti 13. decembra u biblioteci grada Beograda. I da ćemo to veče nazvati Jermensko veče, jer će ambasador Jermenije sa sedištem u Pragu biti ovde prisutan. To je Ašot Hovakimjan, moj veliki prijatelj sa kojim sam prošle godine organizovala dva dana jermenske kulture u Beogradu. I bit će prisutan jedan od vodećih naših istoričara književnosti, profesora književnosti, koji će govoriti o tome da je ovo 150 godina od prvog izdanja Njegoševog Gorskog vijenca koji su štampali Jermeni u Beču, u štampariji Metiharista koja se nalazi u njihovom manastiru. Znači, Jermeni kao narod knjige, Jermeni kao narod dobrog konjaka, Jermeni kao narod dobre pesme, muzike, fantastičnog jela, pića koje smo pomenuli, vina, konjaka, ali iznad svega i nad svim tim, da, ima i one dve, tri čuvene jermenke danas koje su najpoznatije influencerke. Čak o jednoj od njih ja i pišem ovde, srela sam je u Jermeniji, jer je došla da donese pomoć za vreme rata sa Azerbejdžanom. To je čuvena Kim Kardashian. Eto, samo iz tog razloga, iz te činjenice, da poštuje narod iz koga je potekao njen otac i da je dolazilo da donese pomoć za vreme jermensko-azerbejdžanskog rata, ja sam je uvrstila u ovu knjigu, samo iz tog razloga. Ja smatram da je to jedan časni razlog i razlog koji bi svako od nas trebalo da ima, da se nađe u takvoj situaciji. Dakle, o svima njima ja pišem u ovoj knjizi i promocija će biti, kako rekoh, 13. decembra, a govorit ćemo i o drugim stvarima, govorit ćemo o savremenom stanju Jermenije, govorit ćemo o tome kako su Jermeni štampali neke prve Vukove knjige, prve knjige Vladika Rade, jel tako, Njegoš, veliki naš najveći pesnik, koga smo imali, naš Bakin Simonjan, koji je preveo moju knjigu, preveo je Noć skuplja vijeka, evo, da ti se pohvalim, znači njegova Noć skuplja vijeka je izašla u Akademiji nauka, u izdanju Akademije nauka, a i moja knjiga ova je prikazana u Akademiji nauka. Ja sam uopšte sad u zadnjem putovanju u Jermeniji imala 5-6 promocija ove knjige i to je bilo potpuno veličanstveno. Znaš kako su me dočekivali na tim promocijama? Puštali su recimo Vidovdan, pa puste na razglas ili pesmu Marš na Drinu i tako, jer oni su vrlo upućeni u dešavanje u našoj zemlji i ja bih zaista volila da i naš narod bude malo više upućen u to šta se dešava sa ovim narodom koji nam je po toj istorijskoj sličnosti, a i sadašnjosti, vrlo blizak. Vesna, ja bih sad tebe zamolio, pošto ovaj deo razgovora koji smo imali, nekako si se govorila kao istoričar, kao književnik, eto tako sam te ja ovako shvatio kroz ovu priču i iznala si toliko lepih tih detalja, ali sad te molim da se spustiš na nivo
turističkog vodiča, pa da nam samo kratko objasniš, jel ja mislim za one ljude kao što sam ja koji pročitaju tvoju knjigu i ovo sve saznaju, ako imaju zrnce nekog avanturizma u sebi ili ovaj, su ljubitelji putovanja, stvarno zaželi, malo i ljubomoran kad vidi šta si sve vidjela, jel tako, i čega sve ima, i to je stvarno neki, šta čovjek ovaj, možda poželi od putovanja, možda poželi, jel tako, da vidi nove predele, nove ljude, da vidi neke istorijske stvari, da uživa, eto, malo nekoj u konjaku, nekoj večeri, u hrani, ali izgleda da se sve to pogodilo u Jermeniji, ja tako bar znam. Pa ili možeš bar, izvini, kratko da nam kažeš, ovaj, na primjer, kako je najlakše doći do Jermenije, kojim prevozima, kad si već u Jerevanu, jel, kakvi su tamo hoteli, jel ima gdje da se spava, kako bi rekao, pa dobro da pitam, onda kakvi su im, šta preporučuješ, na primjer, od restorana, šta bi valjalo pojesti, da li ima nekih suvenira lepih da se kupi, i posebno, ovaj, ajde, na primjer, izaberi, pošto je mnogo toga, ali na primjer, ajde ako je neko ljubitelj, reci, izdvoji nešto da se pogleda, a već si rekla. Za ljubitelje imamo, po meni imaš tu za svako po nešto, za ljubitelje prirode, na primjer, imaju verovatno divna jezera, divnu planinu, za ljubitelje istorije od neolita do ne znam dokle, i isto... I hrane i piće i jeste, svega. Da. Pa vidi, evo ovako, budući da sam ja putnik, ja sam odavno prestala da idem na zapad. Na zapad idem samo kad moram. I moji putevi svi u proteklih nekoliko godina su skoncentrisani na istok i na taj deo sveta koji je manje poznat i popularan. Ko se bude odlučio da ode u Jermeniju, biće iznenađen. Jermenija ima sve one udobnosti koji ima jedan Pariz, na primjer, ili London, mislim, u turističkom smislu. Znači, ništa mu neće zafaliti. U Jermeniji čovjek može da se nada da će doživjeti ono što u tom istom Parizu ili Londonu ili Rimu, koji su svi počeli da liče jedan na drugi zbog ove neverovatne globalizacije, znači, da će vidjeti ono što na drugim mestima ne može da vidi. Možda je u ovom trenutku najkomplikovanije doći do Jermenije, zato što mi nemamo direktan let sa Jerevanom, ali sam čula od naše ambasadorke Tanje, koja je jedna fantastična ambasadorka naša u Jermeniji, eto, mi imamo i ambasadu naše države u Jermeniji već 2 godine, koju je otvorila naša ambasadorka Tanja, jedna fantastična osoba. Znači, čula sam od nje da ćemo možda za iduću godinu imati direktan let sa Jerevanom, što bi bilo fantastično, jer zapravo jedini problem mali u tom odlasku u Jermeniju predstavlja to da moraš da odeš recimo ili do Rima, ili do Beča, ili do Frankfurta, ili do, ne znam, Atine, pa da odatle onda čekaš konekciju sa letom do Jerevana. Dakle, to je sada jedina mala komplikovana stvar, ali momentom kad dođeš u Jermeniju, tebi se otvaraju sva vrata koja poželiš, a to je, pre svega, Jermenija je zemlja gostoprimstva, isto kao i Srbija. Jermeni vole goste, vole da ugoste ljude koji dolaze da ih posete. Ima što šta da se vidi, ima što šta i da se kupi. Govorili smo da je hrana božanstvena, da su pića raznovesna, da je takođe i za one koji vole da kupuju suvenire, ima jedan park u centru Jerevana u kome se nalazi taj vernisaž i tu ovi rukotvorci koji prave i suvenire izlažu svakog dana, može da se pogleda i da se po vrlo jeftinim cenama kupe neverovatno lepi pokloni i uspomene. Znači, može da i oni koji vole da se bave, ne znam, nekim prirodnim trekkingom, ovim kako se zove, hodanjem, biciklizmom i tako, sve to postoji u Jermeniji, sve je to vrlo organizovano. Mogu da odu na njihove neke planine kojih ima u izobilju. Recimo, vidi ovako, kad god se nađeš u Jermeniji, u bilo koje tački, u nekom gradu, većem ili manjem, ili selu, kad god pogledaš levo ili desno, okružen si planinama. Znači, planinari mogu da planinare. Ljubitelji jezera mogu da odu na Sevan. Ljubitelji ovog
turizma, arheološkog, mogu da posete neolitska nalazišta. Ljubitelji hrišćanstva mogu da se upoznaju sa prvim hrišćanskim apostolskim crkvama koje su nastale na tlu Jermenije. Konačno, ljubitelji pisane reči imaju tu fenomenalnu riznicu drevnih rukopisa koja je najveća na svetu i to je čudo jedno Božje u kojoj možeš da ostaneš kao u Luvru 10 dana da te zatvore i samo da ideš da vidiš najveću knjigu na svetu, najmanju knjigu na svetu, najstarije rukopise na svetu i konačno možeš da, ne znam, da uveče izađeš u tako ludi nezaboravan provod slušajući jermensku muziku, jermenski ples. Jermeni su veoma obrazovan narod, veoma kulturan narod. Većina Jermena završava visoke škole, fakultete. Tamo je vrlo na ceni pozorište, balet takođe. Nismo pomenuli Kačaturijana, jednog od najvećih kompozitora svih vremena. Njegovu igru sablje, recimo, nismo pomenuli, to je isto Jermenin, nismo pomenuli gomilu, dakle, jermenskih velikana, Ajvazjana, recimo, za mene, jednog od najvećih slikara svih vremena, koji je takođe Jermenin. Dakle, ima za svačiji ukus i za svačije interesovanje i ja mislim samo treba skupiti malo para i put Jermenije. Znaš te, Vesna, ja ne bih voleo da te hvalim, ne valja te hvaliti mnogo, ali živeći u inostranstvu imao sam priliku, bar jedno, pratio sam ove strane medije i gledao sam intervju, pa ajde ako smeš ti iskomentariši, ja sam bar jedno 7-8 naših intelektualaca gledao, književnika, ajde da kažem neki političara, znači svi intelektualci koji su, kao što ti sad pričaš o Jermeniji, pričali o Srbiji, jel tako, o svojoj zemlji i predstavljali svoju zemlju i slušao sam te intervjue, evo to za BBC, za onaj National Geographic ili ne znam za koga sve. I moram da ti kažem, nije te, da sad ne znam da li tebe da hvalim ili njih da kudim. Ali kad, pa zato kad poredim sa koliko si ti emocija i koliko si lepo u ovom priloženom vremenu koje imamo predstavila tu zemlju Jermeniju, ja nisam, mogu da ti kažem da ti ovi do kolena nisu, koliko oni nisu imali niti znanja, niti emocije, niti volje, razumeš, da ovu našu Srbiju predstave, na primer, bar malo kako si ti Jermeniju predstavljala, ili što je najgore, znaš, moja je to razlog za to, ja ne mislim da oni sad nisu, ne znam, toliko veliki Srbi koliko bi trebali, nego ovo što ti kažeš, nemamo mi tu tradiciju pamćenja, tako i da ti ljudi, razumeš, nažalost imaju siromašno znanje o svojoj zemlji u kojoj dolaze da pričaju, razumeš, i onda naročito imaš, ti si to, nažalost, preživala u svom istraživačkom radu, da oni, ono od čega treba da počnu kad počnu da pričaju ovo o Vinči i Lepenskom viru, oni to ne pomenu. Pazite, oni ne pomenu kamen. Zato što ne znaju. Oni kamen temeljac ove naše kulture. Dok ti evo za tu Jermeniju, tako si nam lepo, evo i za nas koji, evo i de sebe ubrajam, ne zna toliko o tome, tako si nam ovako kratko i lepo, koliko može u ovo vreme, predstavila tu zemlju. I verujem da mnogi ljudi sad, evo, ja verujem da veliki broj ljudi je vrlo siromašno nešto znao o Jermeniji, ali... Da, pozovemo ljude da, ako imaju prilike, odu da vide Jermeniju, a ako ne, a onda barem da se malo više o njoj informišu, obaveste da pročitaju neku od knjiga koja o tome govore. Preporučujem Mozesa Horenacija, Istoriju Jermenije, preporučujem i ovu knjigu, preporučujem, dakle, knjige koje govore o Jermeniji, a da ti kažem zašto ja sam ovako govorila o Jermeniji, zato što sa takvim nabojem strasti i možeš da govoriš jedino kada ti neka zemlja uđe u srce. Znači, kada ti susret sa nekom zemljom i njenim narodom uđe u srce od prvog momenta, ono, na prvi pogled, znaš, to se kaže ljubav na prvi pogled, pa se posle potvrđuje i dalje. Dakle, to se tako u mom slučaju dogodilo sa Jermenijom. Nije Jermenija jedina zemlja koju ja ovako beskrajno volim, kao što volim i njen narod, volim ja i neke druge zemlje, ali evo, pošto je ovo
ova emisija bila posvećena pre svega Jermeni, onda sam stvarno pričala o tome zato što je ona u mom srcu. Ja bih samo dodao o tome, ne možemo o svemu sada da stignemo da pričamo kad Jermenija, ali malo smo preskočili ove Jermene koji su došli kod nas u svim tim seobama, ali kad sam ja o tome malo nešto čitao, šta vidim za njih, da su se oni, kako bi rekao, perfektno nekako uklopili u ovu našu sredinu, odmah, valjda već prva generacija je postala kao da su ovde i rođeni, a već druga i treća se i uklopila i asimilovala. Znači, pretpostavljam, i nekako da je to bila, jel tako, ljubav sa obe strane, i njih prema njima i našeg naroda, tako da to prihvatanje njih ovde i njihova ta snalažljivost u novoj zemlji, jel tako, pokazuje tu neku sličnost ili možda neke, što ti kažeš, korene iz nekih davnih, davnih, davnih vremena, pa, kulturološke. Pa znaš da su Jermeni doneli prvu kafu u Srbiju? Pa dobro, nisam znao, ja sam mislio da su Turci doneli kafu. Ne, to je zabluda. Znači, Jermeni su doneli prvu kafu, Jermeni su imali čuvene pržionice kafe svuda po Srbiji, od dole Bitolja, Vranja, pa sve do Beograda i tako dalje. Tako da, eto, to ti je jedna informacija. Da, ima jako puno, nema doduše mnogo, ali ima Jermena koji su ovde dolazili od tih najstarijih vremena, najviše ih je došlo tokom tog Prvog svetskog rata, u smislu izbeglica, ali ima divnih Jermena koji su ostavili svoj pečat i svoj trag i u našoj kulturi, i u našoj umetnosti. Ja sam o tome pre 3 godine objavila jednu knjigu koja se zove Jermeni i Srbi, kulturne veze između naša dva naroda, koja je uglavnom posvećena našim Jermenima, ja to tako volim da kažem, Jermenima koji su ovde se asimilovali, ovde živjeli i dali svoj doprinos našoj kulturi i umetnosti. Varte Bedijan, ko nije čuo za Ashkena Taljance, jednu od najblistavijih balerina našeg narodnog pozorišta, to su Jermeni. Dakle, od slikara, kompozitora, u svim domenima, graditelja, arhitekata. Vesna, koga je ovo sve zainteresovano, koja je ovo bila lepa ova priča, a meni jeste, znači da mogu da kažem nastavak sledi 13. decembra, je li tako, da, na promociji, da je još jednom to... Jeste, 13. decembra u biblioteci grada Beograda u Knez Mihajlovoj ulici imat ćemo jedno veče posvećeno Jermeni, a u okviru toga će biti predstavljen i moj roman Zovi me Garum. Dobro, i vidjet ćemo, je li tako, njegovu ekscelenciju ambasadora Jermenije. Vidjet ćemo i njegovu ekscelenciju Ašota Hovakinjana, to je jedan sjajni čovek, vrlo predusretljiv, vrlo, kako bih rekla, on je nekako pandam onoj našoj ambasadorki Tanji Panajotović Svetković, koja se nalazi u Jerevanu, koja predstavlja Srbiju u Jerevanu. Ašot Hovakinjan, nažalost, nije sa sedištem u Beogradu, njegova ambasada je u Pragu, ali je zadužena za gotovo čitav Balkan i on je isto tako jedan neverovatan čovek koji jako puno radi na vezama Jermenije i Srbije i uvek se odazove kada su u pitanju neki naučni ili kulturni doprinosi, kada treba govoriti o Jermeniji, Jermenima u Srbiji, van Srbije. Tako da ja sa njim imam jako lepu saradnju i nastavljamo u tome, mislim, i nadalje. 13. decembar će biti jedan od dokaza da se nastavlja naša saradnja. E, Vesna, ovo je lep, zanimljiv razgovor. Da završimo, da te zamolim da nam preporučiš šta bi mogli da čitamo. A naročito od izdanja, je li tako, jedine srpske izdavačke kuće o prećutanoj istoriji, šta nam preporučuješ, nešto? Evo vidi, upravo izašla iz štampe knjiga Slovenke Marić, Srpske reči u grčkom jeziku, svedoci protiv lažne istorije. Ovu knjigu preporučujem od sveg srca, ovo je najnovije izdanje, i ovde je naša Slovenka Marić, poznata inače po 2-3 knjige koje su bile, tako reći, bestselleri kada je u pitanju prećutana istorija, koja je ovde odradila jedan neverovatan rudarski posao na nivou
najdrevnijeg starogrčkog jezika, jezika kojim je pisana Ilijada, Odiseja, barem oni prepisi koji su do današnjeg dana došli do nas. Dakle, ona je uradila komparaciju između grčkog i srpskog i našla je mnoštvo srpskih reči u tim najdrevnijim epovima, spevovima, zovi to kako hoćeš, Ilijada i Odiseja. Što će reći šta? Neću da kažem neka... Opet se vraćamo neka, na tvog tatu, ili tako? Neka zaključe ljudi. Vidi ovako, onda jedna knjiga koja se zove Prećutana istorija, Gozba inforatnika, koja zapravo govori o tome... Autor je? Ja sam ovu knjigu... Dobro, vidim, Pešić piše dobro. Vidi, ja sam ovu knjigu, da, piše Vesna Pešić, ja sam ovu knjigu koncipirala na osnovu jedne serije koju sam radila pre nekoliko godina. U toj seriji ja sam izvela na svetlost dana i postavila ovako na crtu svedoke događaja koji su bili živi, radili i dali doprinos kada su se istraživali Lepenski vir i Vinča, a onda sam sve to ukrstila sa lažima i podmetačinama u našoj informativnoj sferi, u sferi našeg školstva, počevši od osnovnog pa preko srednjeg do fakulteta, gde se te činjenice iz najdrevnije naše kulturne baštine potpuno, potpuno drugačije prezentuju. I smatram da je ova knjiga jako interesantna. Ona u podnaslovu se zove Gozba inforatnika, zato što sam izvela i najhrabrije naše inforatnike koji smeju da izađu na crtu i da govore istinu. Jer kad je u pitanju istorija, onda je potrebno da se govori istina, a ne laž. Izvini, ali i ta tvoja knjiga zaslužila je bar jedan intervju da napravimo, ako vidi, Bog dao do tome. Apsolutno, apsolutno. Ovo je jedna fantastična knjiga koju ja nikada do sada nisam nešto javno mnogo reklamirala, ali oni koji budu čitali ovu knjigu vidjet će kako se, recimo, na vodećim svetskim aukcijskim kućama, kao što je Sotheby ili slični, rasprodaju naše kulturne baštine sa teritorije Srbije iz Vinče i Lepenskog vira. Znači, kako oni koji kradu našu kulturnu baštinu, naše nasleđe, rasprodaju to i bogate se preko raznih svetskih i belosvetskih aukcijskih kuća. I treća knjiga koju hoću da predstavim, ovo je već Metuzalem knjiga. Vidi, dobro, ne samo, i najobimnija. Ne samo, tako. Da je, ne samo da je ubojito oružje, ali ona već postoji u mojoj kući od, sad ću ti reći, od 99. godine. Znači ti sad računaj, 22 godine. Ima nekoliko knjiga u mojoj kući koje se redovno štampaju u novim tiražima. To je Vinčansko pismo, Velesova knjiga, Optužujem ćutanje, između ostalog i rečnik srodnih srpskih i sanskritskih reči, što je jedan pionirski poduhvat, jer je ovaj rečnik uradila umesto čitavih timova i grupa i sekcija razno raznih instituta, akademije i tako dalje, uradila je jedna žena. Njeno ime je Branislava Božinović. Ona je bila posljednji sanskrtolog među Srbima i ona je uradila ovaj pionirski poduhvat. Ovo je prvi rečnik ikada takve vrste urađen na svetu i to je rečnik koji dokazuje da je srpski jezik, koji inače indoevropskog porekla, znači nastoji iz jezika majke ili jezika etalona, što je sanskrt, da je srpski jezik od svih indoevropskih jezika najsličniji jeziku majici ili jeziku etalonu ili sanskritu. Oni su slični ne samo po tome kako reči zvuče, nego i šta reči znače. Dakle, i po zvučenju i po značenju ovaj rečnik apsolutno dokazuje da je naš srpski jezik drevni jezik, jer je najsličniji, najstarijem jeziku na svetu koji naša civilizacija zna, a to je sanskrit. Eto, predstavila sam ti još i preporučila, neka ljudi kupuju, neka čitaju, pa mislim, šta da ti kažem. Nešto, Vesna, ja sve kad ovako imam ovaj,
Kad imam ovaj intervju, sve što mi kažeš, ja sve pomislim, e, od ovog bi mogla da se napravi ceo program. Ja bi opet mogao da napravim jedan intervju opet od sat vremena da bi ti ovako predstavila nam jedno deseta knjiga, svaku jednu po drugu. Pa lepo je da čovek, ti imaš tako talenta da tako lepo predstaviš tu knjigu da čovek stvarno poželi da je pročita, a naročito što ove tvoje knjige samo stavljaju onaj pečat od voska da si ti taj izdavač koji u stvari objavljuje ono što drugi ne smeju ili ne žele. Da ti kažem na što sam ponosna. Evo, stvarno. Ja inače ne patim od te neke od tog nekog samohvalisanja i tako dalje, ali sam veoma ponosna danas, 2021. godine, evo na izmaku, pošto danas je, koji je danas datum? Danas je novembar, tako. Da. 17. Sredina, da kažemo. Znači, sredinom novembra 2021. godine ja sam veoma ponosna što je moja misija koja traje 27 godina u ovoj državi Srbiji, koja je prošla kroz cilje i haribe za sve ove godine, unazad, što je moja misija, znači, samosvesti, a ne samoljublja, urodila plodom i što je danas čitava jedna reka, da ne kažem okean ljudi, čitalaca, došao u određeni nivo saznanja da je naša prošlost prećutana, da je naša istorija falsifikovana i prikazana lažnom. I o tome su sada svi počeli da govore. A 1995. godine, kada je jedan mali izdavač, Vesna Pešić, kada je krenula da se bavi ovim poslom, tada o tome niko ništa nije znao. E, na to sam ponosna što je ta moja misija samosvesti, a ne samoljublja, urodila plodom i što sada čitav okean ljudi zna da mora, ako mu je stalo do istine, da mora da se malo snabde znanjem, jer bez znanja nema sreće. Bez znanja nema ni budućnosti. Na kraju krajeva, šta mračni um želi da nam nametne kroz sve ove godine kada smo ga provalili? Pa želi da nam nametne što manje znanja. Jer sa čovekom koji ne zna, sa čovekom koji nije obavešten, lako se manipuliše. I takav čovek postaje običan poslušnik i običan ispunjavač tuđih želja i dužnosti, a ne gospodar svoga života. Znači, ako želiš da budeš gospodar svoga života, onda moraš da imaš znanje.